Iako Aneli smatra da izgleda kao 19-godiškinja, izgleda da ne dele svi to mišljenje. Aneli Ahmić, učesnica 8. sezone Reality Elita, ušla je u ovaj izazov s jasnim ciljem da se posveti igri i izbegne ulazak u ljubavne veze. Ipak, realnost pred kamerama ubrzo se pokazala drugačijom. Neposredno nakon što je kročila u kuću, mladi i zgodni Mateja Matijević privukao njenu pažnju. Flet je počeo gotovo odmah, a nagoveštaj o mogućem razvoju romantičnog odnosa između njih dvoje postajali su sve očigledniji. Iako su neki od cimera, među kojima se isticao Uroš Stanić, bili skeptični i nisu podržavali ideju o njihovoj vezi. Činilo se da je romansa između Aneli i Mateje neizbežna. Međutim, iako je početna varnica obećavala više, stvarnost je brzo donela neočekivan obrt. Mateja je danas iznenadio Aneli, ali ne na način koji je ona očekivala. Jasno je stavio do znanja da ne želi vezu s njom. Ova odbijenica šokirala je Aneli, koja nije mogla da sakrije svoje razočarenje. Posebno jer je nedavno ponosno istekla da se osjeća i izgleda kao da ima 19 godina, te da može da parira njegovoj mladosti. Ne mogu ja da imam emocije prema tebi, upoznao sam te pre 2 dana, rekao je Mateja. Tako je, zato se mi družimo, rekla je Aneli. Tako je, tako će i ostati. Najbolje nisam ušao ovde da se zaluđujem, rekao je Mateja. Kako god ti želiš, rekla je Aneli. Pa u kom si ti fazonu, pitao je Mateja. Pa ne u tvom, rekla je Aneli i pozvala Uroša. Uroše, Mateja je baš čudan, rekla je Aneli. Što, rekao je Uroš, pa čudan je, ne znam, rekla je Aneli. Sviđa ti se, upitao je Uroš. Drag mi je, priznala je Aneli. Mateja Matijević je, nakon što je iznenad odlučio da prekine svoj fler sa Aneli Ahmić, brzo skrenuo pažnju na Anđelu Đuričić. Neposredno nakon što je priznao Aneli, Mateja je prišao Anđeli i zamolio je da ga ošiša. Na šta je ona rado pristala. Ovaj trenutak su iskoristili da flertuju i razgovaraju, a on joj se poverio o svojoj nedavnoj povredi. Ostaje pitanje da li se Matej vratila stara osjećanja prema Anđeli, što bi moglo biti razlog zbog kojeg odbija Aneli. Njihov novi odnos i dalje razvoj situacije sigurno će privući pažnju gledalaca u nastavku šova. Mnogi predviđaju da će upravo trougao Aneli, Mateja i Anđela biti novi trougao koji će da obeleži 8. sezonu.